Dobro večer svima. Otvaram maturski ispit, poslednji za u ovoj školskoj godini, Lare Malenić. Lara je učenica vokalno instrumentalnog odseka solo pevanja u klasi profesor Kerane Aleksić Šajder. On je profesor koji da počita Lare program. Ja mislim da ga znam napamet, ali za svaki slučaj imam ovaj papir ovde. Lara će izvesti, pa nekog mene ne može ništa onako. Lara će izvesti večeras Candle, Tornami Avagedja, Vivaldija, Ariju Vagante iz Oratorijuma Juditini Triumfi, zatim Mozartovu Ariju Cerline iz opere Don Giovanni, nakon koje ćemo napraviti malu simfoniju kratku pauzu, nakon koje sledi Schubert, Lachen und Weinen, Petar Konjović, Pod Penčeri, i Leo Delib, Devojke iz Kadiza, zatim Alabijev Slavuj i Rimski Korsakov Snjeguračka iz isto imena ovoga. Laro!
rezultat.
Oh!
Zahvaljujte se, da vam je koristio za prijeđenje. Ovako, želim da ti se zahvalim prvo na ovom odličnom maturskom koncertu, baš koncertu. Svaka ti čast na ovom programu, pod ovim okolnostima i ovom školskom godinu, na kojima školske godine 10 kompozicije na kraju za kraljicom noći, koja je jedna od najtežih arija, svaka čast. Želim da kažem da se komisija naravno odlučila da ovaj ceo tim, na čelu sa Anom Aleksić-Šajrer, oceni s ocenom odličan 5. Svaka čast celom timu Ani Aleksić-Šajrer, Laro, tebi svaka čast i odličnoj timu Nikolovskoj. Iako je znala da će biti 35 stepeni u sali, da ću ja imati 5 kila hranja na sebi. Izvinjava se profesorka. Želim se izvinim profesorki Nikolovski, koja je isto morala ovo sve da svira nelje dana pred ovoj maturski. Izvinjava se profesorka. E, dobro, kako se ti došla. Želim da se zahvalim svima koji ste došli da me slušate i želim da se zahvalim profesorki Ani. Teško je samo 5 godina. Pa, samo ja znam, ali nije. To je javno, tajna, teško je samo ja znam. Niko nam je bilo teško. Želim da se zahvalim profesorki Tini koja me pratila 5 godina, profesorki Marti Ronto koja nije nažalost mogla da dođe, koja mi isto uskočila par puta. Moje razredno i koja je isto sa mnom izdržala 4 godine i to je bilo vrlo teško. Ja sam vrlo prišljiva i temperamentna. Želim da se zahvalim profesorki Jeleni Vuletić, moje profesorki upravo klavira koja je isto sam mislila 5 godina, tek s njom je to bilo mučenje. Ja sam stvarno dve leve ruke. Ali me je upravo s tome pripremila za prijemni ispit, hvala vam. Ja sam poslednja, sam mogu da besnim koliko god hoću. Poslednja je stvari u školu. Samo što imamo sednicu. Samo da citiram kolegu Pavla koji je rekao, malo pre niste se čuli, ovo su učenici zbog kojih naš poziv ima smisla. I sve je rekao u toj jednoj rečenici. Toliko od mene, ja sad začupim bučicu. Da si ti će. Da si ti će. To je Lara.